Rebanjac htela sebi da oduzme život. Teška sudbina. Slavna glumica Mira Banjac retko skida osmeh sa lica, a malo ko zna da je život nije mazio. Uvek je koračala uzdignute glave, čak i kada se činilo da rješenja za lošu situaciju nema, te da teška vremena neće brzo prestati. Mira pripada prvoj generaciji glumaca koja je završila pozorišnu školu u Novom Sadu 1950. godine. Za vreme Drugog svjetskog rata bila je godinu dana u prvoj proleterskoj brigadi. Još u detinjstvu odrasla je u toku strašnog rata Južaca. Ja u stvari uopšte nisam bila dete. Bila sam eto neko biće. Odrasla sam u toku strašnog rata Južaca. Drugo, živela sam kod babe. Moj otac je bio Amerikanac. Doveli su ga ovde kada je imao 20 i neku godinu. Nije ni znao srpski. Oženili su ga mojom majkom, koja je bila lepa devojka. Rekla je u jednom intervju Mira Banjac, a onda nastavila da su njeni roditelji živeli svega 4 godine zajedno. Onda je majka otišla u Beograd, gde se zaposlila. Primače se rat, zatvoriše se granice između Srbije i Hrvatske, ona ostala u Beogradu, ja u Erdeviku, gde sam i rođena kod babe i tetke po ocu, koja je također došla iz Amerike i slabo govorila srpski. Te dve žene su se strahovito svađale, a ja sam živjela u tome i u čežnji za majkom. Zbog njih dve, bake i tetke, nikada nisam naučila engleski. Ispričala je jednom prilikom Mira. Kada je diplomirala, odmah se udala, i to za svoju prvu veliku ljubav, Andreju Jovanovića. Upoznali su se na studijama glume u Novom Sadu. Mira je već u 24. postala majka. Rodila je sina, Branislava Branu. Sve se brzo dešavalo, a onda sam se od muža razvela kada je Brani bilo 5 godina. Dok je bio mali, imala sam sreću da mi je majka pružila veliku podršku, a i sa bivšim mužem bila sam u dobrim odnosima sve do njegove smrti. U životu dobijamo samo ono što dajemo, rekla je ranije Mira. Razmišljala je da sebi oduzme život. Jaukala sam beogradskim ulicama. Bila sam na ivici da se ubijem. Morala sam da pozajmljujem novac. Prvo sam naišla na zelenaše, koji su uzimali po 3 puta više, i to je bio Rašomon. Jednog dana sam otišla u hotel Metropol, naručila kafu, sela da napišem pismo i htela da se bacim dole, rekla je Mira Banjac. Jedan poziv je sve promenio, a nakon toga je poručila da više nikada ni dinara ne bi pozajmila. U jednom trenutku pozvao me je Stipe Delić. Kaže, hoće da radim veliku glavnu ulogu. Bila je to čuvena Marija iz logora, zbog kojeg su me šišali do glave. Ugovor je bio milionski. Potpišem i vratim sve dugove. To je bio moj mrak, ali i pročišćenje. Pola dinara više u životu nisam pozajmila. Da umrem, ne bih, rekla je Mira u jednom intervju. Uopšte ne slavim rođendan. Čak je rođendan datum i ništa više. Ne radujem se. Ništa me više u tom smislu ne raduje. Prosto idu dani i to je to, rekla je Mira Banjac i otkrila da su joj sin i prijatelji priredili iznenađenje. Bio mi je rođendan, pa su me vodili na ručak, naglasila i ona. Iako korača ka 100. rođendanu, Mira Banjac nije odustala od glume. Marljivo radi, pa osim što je gledaoci RTS-a mogu vidjeti u seriji Advokado, ona radi na još nekoliko projekata. Dobitnica je nagrade za životno delo, kaže da one gotovo uvek, više ili manje, donese flashbackove. Iskrsne i sećanja ponešto od onoga što si radio, živeo, što si umeo ili nisi umeo, što je bilo teško, što nije bilo problem uprkos ogromnom izazovu i bremenu. Niko ne kaže da je život lak, ali to ne znači da nije lep. Naprotiv, malo snage, hrabrosti
iskrenosti, dobre volje i poštenja i što bi se reklo, svet je tvoj. Nagrade su i potvrda da si bio nešto uradio, da nisi zalud vazduh disao i zemljom hodao. A za mene je ipak najveća nagrada ono što sam ostavila u ljudima. Najvažnije je to što ljudi zapamte, ono čime si možda malkic uticao na njih i što će eventualno preneti svojoj deci. Divno je rekla naša velika Mira Stupica. Mi glumci svoje uloge ne možemo ostavljati svojoj deci. Mi se samo utisnemo u duhovnu klimu i tako trajemo, rekla je Mira. Njena rečenica, moje bore rade za mene, i danas joj izmami osmeh na lice pa kaže, i radi još kako, ja radim i ja radim za njih, nije da ne radim. Evo već 92 godine, što se smejete, tako je, rekoh vam, iskrenost je važna, pošten odnos prema sebi i drugima, naravno i prema svemu što radiš. A onda će ne samo bore, nego sve što se može smatrati ovakvim ili onakvim minusom, raditi za vas. Pošto sam rano ostala sama sa sinom, ponekad sam mislila da zbog čestih putovanja nisam bila tu kada sam mu bila potrebna. Privatni život uvek gubi. U životu je najvažnije pronaći ravnotežu, znati šta je važno, a šta nije, i svoje vreme trošiti samo na bitne stvari. Treba se pravilno rasporediti, ali naravno to nije uvek moguće jer ne zavisi sve od vas. Ali nažalost to se nauči tek sa godinama. Na pitanje da li žali što još nije imala dece, Mira je tada rekla, nisam o tome razmišljala, tu sam negde stala i rekla, to je moja sudbina. Čovek ima pravo da bira gde će da skonča. Vratila sam se u Novi Sad jer mi je trebao lagani život i mirna luka. Nisam se razočarala kada sam se vratila, pošto sam našla sve ono što sam ostavila, čak i ljude sa kojima sam se godinama družila. Mislim da mi pozorišni Novi Sad nikada nije oprostio pozorište Beograd, odgovorila je Mira kada su je pitali zbog čega ste se nakon 22 godine života i rada u Beogradu preselili u Novi Sad. Mira se prisetila života u Mitropoli. Upitala da li bi da može nešto menjala u karijeri i životu, odgovorila je. Kako da ne, menjala bih veliki mračni deo svog života u Beogradu. Mira Banjac je u jednom kriznom momentu, kako smo rekli, razmišljala sebi da oduzme život. Međutim, pozitivan duh je nikada nije izneverio. Igrala je često komične uloge koje su je terale da čuva te lepe momente koje će preneti i u privatnom životu. Možda je to neko malo lukavstvo još iz mladosti. Rano sam uvidela da nisam lepa devojka, pa sam se lukavo družila sa onima koje su bile veoma lepe, ali nezanimljiva. Kada idemo na neku žurku, prvo pustim da prođe euforija koju izaziva njihova pojava i lepota, a onda se tu negde umuvam i u nekom trenutku vickasto skrenem pažnju na sebe. I tako odjednom društvo prelazi kod mene. Šta ćeš, snalazila sam se, rekla je ranije Mira. Ostvarila je bezbroj pozorišnih, filmskih i televizijskih uloga. Stekla prijatelje za ceo život, ali uvek su je fascinirali, kako kaže, ljudi boemi. Volela sam tu boemiju, mislim da sam joj čak i pripadala, ali ispod te boemske ljušture krilo se ogromno blago, a nisu se otvarali. Teško je bilo doći do njih iznutra. Paja Vujisić je pisao divne pesme, govorio jezike, bio veoma obrazovan, ali se time nije razbacivao. To je znalo samo nekoliko njegovih prijatelja. Pokazivao je tu svoju stranu samo gde je on mislio da to treba. Mika Antić također bio je boem, ali imao je jednu skrivenu, a divnu poetsku dimenziju koja je bila sasvim lična. Recimo, sećam se kako je jednom nestao u vreme kada je stanovao kod mene. Nema čoveka dva dana. Kad se vratio, sva u čudu pitam gde je bio. On mi odgovori da je bio u Ljubljani i da je tamo išao da bi odneo ljubičice jednoj ženi.
odnosno ostavio ih je u njenim vratima. Znao ju je samo iz viđenja. On je dakle otišao u Ljubljanu, dao i posljednju paru za put, samo da bi jednoj ženi ostavio ljubičice u vratima i vratio se. Zoran Radmilović privatno baš i nije bio neki veseljak. Introventan čovjek, ogroman, začuđujući talenat, za kojim jednostavno slepo ideš. Poklonio mi je knjigu, svoju monografiju, sa posvetom na francuskom i rekao je da ne pročitam dok je on živ. Francuski ne znam, nisam je prevela ni do danas, a mislim da i neću, rekla je ranije Mira Banjac. Nikada se nije ponašala kao razmažena diva, a za to je imala dobro objašnjenje. I slava je kvarljiva, zahteva jednu ozbiljnost nošenja, razumnost, jednostavnost. Slava može brzo i da se potroši, da se kao krupna novčanica unovči u sitne male dinare. Uvijek sam više voljela da kažem rezultat nekog rada nego slava, jer slava može doći preko noći nekome koji ne zaslužuje. Ima jedna divna misao jednog francuskog filozofa. Biti jako iznad znači spustiti se. Slava je prepoznatljivost posla koji radite i to je odgovorna privilegija, ali koja obavezuje. Nikada nikoga nisam odbila na ulici ako je želeo da sa mnom razgovara. To je moja publika, ja od nje živim. Na pijaci mi je jedna seljanka rekla, jao što ja tebe volim. Kažem joj, ja tebe volim, ali ti mene ne poznaješ, odgovorih joj, ali ja od tebe živim. Kaže da je uvijek živjela mali život i tražila sebe u prostoru i to nije škodilo njenoj karijeri. Aktivna sam, nisam opuštena. Ja kada budem van posla, to je moj kraj. Ja neću da umrem, ja ću da uginem kao biljka koju nisu zalivali, istakla je Mira. Spremam se za odlazak. Ne plašim se smrti. Tome su vjerovatno doprinjele moje godine. Svesna sam da sam blizu kraja putovanja, da su mi ostale još jedna dve stanice, rekla je Mira te dodala. Samo molim Boga da sačuvam mentalnu higijenu do kraja. Znate, život u kojem niste svesni šta se događa oko vas nije život. Ne bih voljela da mi se to dogodi. Mnogo čitam i šetam. Čitanje mi pomaže da očuva mentalnu, a šetanje fizičku kondiciju. Radim po kući kao svaka druga žena. Kuvam, idem na pijacu, spremam stan. Ova legendarna glumica je nedavno rekla da joj starost dala ogromnu mladost i treba joj se odužiti. Starost je lepa onoliko koliko umemo da joj damo. Za starost se morate potruditi i ja se trudim da ne budem smešna žena. Da ne tražim uloge koje mi ne odgovaraju. Ja se ne stidim svojih bora. One su mi veliku karijeru napravile i vrlo sam im zahvalna, istakla je Mira Banjac.